Radnici Kraljevačke fabrike vagona poslednji put platu su primili u avgustu 2012. Pa već je broj negde 30 zaostalih zarada i period 4,5 godine neuplaćenih doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje. Plaše se da čak neće uspeti ni da dobiju nešto od Nacionalne službe za zapošljavanje, naravno ne njihovom krivicom. Službenica iz Nacionalne službe za zapošljavanje je obavljala razgovore sa tim ljudima i čini mi se da je još ostalo nedoumica u smislu kako će se obračunavati te tri zadnje zarade, pošto fabrika vagona ih samim tim ne isplaćuje. Pod zarada se smatra prosječna mesečna zarada zaposlena isplaćena za posljednje tri meseca koje prethode mesecu u kojem se isplaćuje otpremljena. Član 159 zakona o radu, gde se pod zaradom podrazumeva bruto zarada koja čini neto zarada plus doprinosi na teret radnika, PIO, zdravstvo, zaposlenost i plus porez. Šta ako im je već godinama prosek plate 0 dinara? Znači, nama niko ne može konkretno da kaže šta će da bude sa fabrikom vagona. Trenutno mi nemamo zainteresovanog kupca za fabriku vagona. Kažu, prošle godine su imali mogućnost da za odlazak dobiju 300 evra po godini staža, ali ta šansa je propuštena zbog nedostatka dokumenata, za koji oni tvrde da je kriv menadžment. Međutim, vršilac dužnosti direktora Zoran Minović nije hteo da govori ispred kamere, niti je dozvolio snimanje u krugu fabrike. Znači, ispade da, da više nema para i onda ćemo da skrešemo na neki način ove ostale, koji nisu ni na neki način ni krivi za ovo. Jer nismo mi dužni bili da dostavimo dokumentaciju nego menadžment. Tako da ne bi ispaštali radnici zbog pojedinih rukovodioca ili menadžmenta pojedinih preduzeća. Pitali smo i nadležno ministarstvo. Kako se računa prosek plate za one koji je ne dobijaju? Da li se u godine staža uračunavaju i one za koje doprinosi nisu uplaćeni? Odgovor do emitovanja ove priče nismo dobili. Ne primaju više od dve godine, onda je jasna situacija u fabrici i zaposleni da odano nemaju nikakva primanja, da već dolaze ostale prinadležnosti, struje i ostalo, da ne pričam, tako da je to jedina mogućnost da dođu do nekih para i da na neki način reše neko socijalno-ekonomski status svoj. Veliki broj zaposlenih danas ispašta. A do kad, to sam Bog zna. Inače, u novembru prošle godine u medije je dospeo slučaj mašinskog inženjera koji je dao otkaz jer se razboleo od raka, da bi mogao da se prijavi na zdravstveno osiguranje supruge. Pitanje je šta bi radio da mu nekim slučajem i žena radi u istoj fabrici. Nekada je ovde bilo 5000 radnika. Možda i suviše da napominjemo da su svi bili zaposleni i primali plate i pravili vagone. Ali taj voz je otišao. A došla je privatizacija. I novi voz ušao je u tunel, koji još nema svetlo na kraju.